Drugoplasirana takmičarka Elite 8, Anđela Đuričić, gostovala je u emisiji Narod pita, gde je naišla na brojne kritike gledalaca zbog svog ponašanja tokom realitija. Ipak, najteža tema večeri bili su njeni intimni snimci koji su se nedavno pojavili u javnosti. Anđela tvrdi da je za njihovo curenje odgovoran njen bivši dečko, Zvezdan Slavnić. Kako kaže, bilo joj je neprijatno kada ih je videla. Smatra da niko ne zaslužuje takvu osvetu, pogotovo od osobe koje je verovala. Istakla je da ona nikada ne bi uradila tako nešto i da nije zaslužila tu vrstu poniženja. Na pitanje voditelja Milana Miloševića da li je istina da je snimke poslala Zvezdanu i kada, Anđela je odgovorila da je to trajalo kratko. Da li je bilo 7 ili 10 dana nije važno, dovoljno je bilo da ode kući i da se vrati, a sve se upravo tada i dogodilo. Tvrdi da ima svoj telefon, da je sve proverljivo i da će, ako proceni da ima dovoljno dokaza, pravdu tražiti na sudu. Kako kaže, sada samo želi da vidi dokle će sve ovo otići i da li će se ikada otkriti istina.